nabavku oko 400 dinara žetona. Nije uopće u tom stvari, za rulet, ja sam stolo. Pare, ja sam rekao da niko ne dira pare. Nije on rekao, nije uopće u tom stvari. Treba si da pitaš Marka, nego mene. Pa nije bilo Marka, treba si mene pitati da uzmeš pare, u čem je problem? On je odgovoran za 400 dinara. Nije uopće do 400, da su dva žetona boli me kurac. Da su dva žetona boli me kurac, razumiješ? On je ovako stajao, ti si otišao, on je stajao iznad žetona kao kipa voda. Daj, nemoj praviti budalu od čoveka, zaradi. Ma znaš, koliko me boli kurac. Dobro, Marko. Taman posao, da od mene radi budalu, nekako budalu drugu sezonu radi od sebe ovdje. Čovjek je sa 400 dinara skočio. Taman posao, da budalu radi neko mene neku drugu sezonu budalu od sebe ovdje radi. Znaš, koliko me boli kurac, ajde. Kopare, koliko me boli kurac. Napravio frku. Ja sam odgovoran, mene se trebalo pitati. Ne, ja sam odgovoran, nego treba si pitati. I ja bi ti dao. Pa kako da znam da tebe pitam, nisam znao da si ti. Boli me kurac, care, razumiješ? Da si ti advokat. Ma boli me kurac, šta pričaš, razumiješ? Banka. Dobro, ajde, jebali vas 400 dinara. Moraš njemu objasniti, Marko. Moraš njega postaviti. Mene niko ne može postaviti. Vidi da ne može izvući raspravu, sad nam onda meni ti si zaljubljen. Ovo ono tu, bolesnik, dečko, razumiješ? Razumiješ, jer ga treba mi stjerati iz pameti ko prošle sezone ovdje. Znaš koliko me boli kurac, bahato se ponaša, razumiješ? Napio se i sad se pregubi budalu. Pa jebe mi se, jebe mi se, uzima žetone tuđe, ne može to radit. Ja sam mislio da će se odmah vratiti, ja digu žetone i čekam. On je dao došao tu na cigaru, kralj dođe, uzme žetone. Razumem, ne bi ja tvoje dao. Pa naravno, razumem. Pa naravno. Nego se balavo ponaša, razumiješ? Da, ali ne možeš mu objasniti budal pijan. Pa nema veze, ali neću mu sigurno šutiti. Znam, pa normalno, kurec. Pa ne kažem ti ništa, nego ne možeš da mu objasniti. A ja idem kod drveta, glumim budalu s Miljanom. Zašto vi Irmino ples, Irmino Đuskane, tebra čučne izbacuje burju. Đuska Terese, Mića koji gleda ovako, u šoku čovek, ne veruje. Pusti budalu. Ma ne zanima me, znaš koliko me boli kurac. Ti kažem, nemoj se nervirati na to. Znaš koliko me boli kurac. Znaš što se znaš? Nego je balav posto, razumiješ? Previše si onda pušta. Previše si da pušta. Dao sam, umiješ da mu dao 1000 dinara, recimo, evo ti pare, idi kocke, samo mi se znao. Mi smo pričali, malo kod drveta bili. Ma boli me kurac, znaš koliko me boli kurac, da ti kažem, razumiješ? Ja se mogu s njim svađat, meni nije problem. Čekaj ovdje. Zato što se svađam već pola sata s tim nazivom. Lažeš. Da. Napije i uvati se nečega, ko muta. Filip. Pa da. I ja sam dao naše pare. Nije to, nego moje žetone naše pravnu nije dao i on se ubrzao. Kaže, ne, nego je uzeo žetone dok sam ja na cigari bio, razumiješ? Vaš? Da. A ja cirkuzam smijem. Previše si dopuštio, ljudi, razumiješ? Ne, on kad previše si dopuštio, ljudi, razumiješ? Zna, prebacio ovo. Zna. Jebim. Uzela si mama. Dobro smo. Nije tvoj. Boj, svađam se već pola sata, s njim smrzavam se, buraz na zimi ovdje, kuriš već se. Da, pola sata sam svađao. Što se razvojaš kad nema tu svrhe? Pa ne zanima me, ne može mi se čovjek tako ponašati, razumiješ? Kako je to ponašanje? Nema svrhe. Pola sata se već svađao na zimi, buraz. Ma nemoj, sad ću ići unutra. Evo ti jak na obuci. Evo ti ga, dobro da se spomenuo. Ma nisam uopće nervozan, pa neću, sad idem unutra. Znaš koliko me boli kurac, ne? I tamo raspravljamo se, stane i opet to nešto da pa ja se mogu do sutra s njim svađat, nije problem uopće. On nema sutra, nema to pojenta, vjerujem. Sutra mu kažu što je šta god, sutra mu reci. Sad, može to u nedogled, to... Ma ja ovaj bre, sad. Ja sam naučio s tim kako, znači, vidite. Uđi, gledaj Irmo, opusti se malo, bit ću... Pa ne, pa isto bi ja reagovao da su njegovi žetoni. Pa znam, svako, ali je vi. Ne znam šta ga savjeti.